promjena u Slavkovom raspoloženju utiče na tok radova. Šta mi je bilo da jednom se samo nasmeo na početku, a nisam navikao na... Nasmeo se kad je stiglo, a sad već. Da li se kuća od srca ogrešila o Slavka? Čekaj, li ima stiglo je, ne moraš... Nema neki problem, šta? Ne. Sigurno? A? Sigurno. 1, 2, 3, forma ideale! 1, 2, 3, kuća od srca! Ajde, radimo, momci, ajde, nešto treba. Da li je došao moment da istina o Slavkovom raspoloženju izađe na videlo? Slavko nam je danas nešto. Šta je bilo sad? Đuki nije dobro. Pa kad si to saznao? Ko ti je rekao? Neće ni onda mi kaže upravo isti. Da li će zdravlje Slavkovog oca uticati na dalji tok radova i da li će se stići rokovi? Ovo nije tek onako situacija. Kuća od srca je došla da pomogne da se ova kuća završi, ali je došla i da sredi neke ovde problemčiće. A to je da baku i deku nagovorimo da dođu i da budu ovde sa svojom familijom, jer vi, Nemanjići, ne možete da budete odvojeni. Da li će potreba porodice Nemanjić da svi budu na okupu biti ostvarena? Da li će dedino zdravlje izdržati do samog kraja gradnje? Naigrao sam se, napjevao sam se, sve kroz svoj život. Kogoj živi, mora i da mre. Ne daj Bože samo teške muke, a mrijet, to je zlatna smrt.